Dragi gledoci, dobroveče. Večeras u studiju naše lokalne televizije TV Palanka predstavit ćemo vam kandidate za narodnog poslanika naše izborne jedinice. Gospodin Josip Papić, psihijatar, i gospodin Vior Viorović, uspešni privatni preduzetnik. Gospodo kandidati, dobrodošli u naš studio TV Palanke. Dobroveče i bolje vas našli. Dobroveče. Prema što započnemo TV duel, zamolila bih vas da našim gledocima kažete nešto više o vašem programu. Gospodine Papiću, izvolite. Ja se izvinjavam, ali po kom ste to ključu dali prvenstvo mom rivalu? Po azbučnom redu. Pa kako onda može Papić biti ispred Viorović? Ja se izvinjam, ja sam se loše izrazila. Idemo po abecednom redu, a ne zaboravite da slovo V je daleko od slova P po abecedi. Pa vi, gospođice, kršite zakon. Pa ne možete vi usred Šumadije, a znamo da je Šumadija srce Srbije, da potiskujete ćirilicu, a da forsirate latinicu. Ta vremena, kad se na televiziji nije smela pomoliti ćirilica, čak i kad su se snimale srpske crkve i manastiri, davno su prošla. Ali vama to izgleda nije jasno, pa mogu je to da vam objasni urednik ili direktor televizije. Evo, gospodine Vioroviću, ja vam ustupam prvenstvo da pre mene izložite vaš politički program. Hvala vam, vrlo ste ljubazni. Moj program se može izraziti u nekoliko rečenica. Ja želim jaku, modernu i bogatu Srbiju. Problem Kosova treba rešiti na taj način da sve one koje nemaju naše državljanstvo treba poslati u Albaniju ili već u te zemlje koje toliko brinu o Šiptarima. Onog trenutka kada mi dođemo na vlast, nama će Zapad pružiti ruku pomirenja i u našu onemoćelu privredu će se sliti reka svežeg novca. Svaki kriminal treba sasići u korenu. Redovna isplata plata i penzija i naravno zeleni plan za selo. Dobro, da čujemo drugog kandidata. Polazim od sebe i od svoje profesije. Da bi društvo napredovalo, mora se posvetiti mnogo brige narodnom zdravlju. Evo, na primer, kad god idem na posao ili sa posla, ja pred prodavnicama i kioscima vidim ljude kako natežu pivske boce ili unučiće sa alkoholom. Alkoholizam je uzeo maha u Srbiji i mora se suzbiti svim sredstvima. Jer pijanstvo je dobrovoljno ludilo, a s ludim ljudima ništa se ne može napraviti. Da, to me podsjeti. Jedan vaš kolega je i rekao da su Srbi lud narod. A dobro, to je više onako figurativno. Dakle, gospodin Vjorović kao privrednik daje prednost ekonomskom programu, a gospodin Papić kao lekar daje značaju zdravlju nacije. Gospodo, započnimo TV duel, ali pazite se neumerenih reči. Gospodine Josife, šta ste vi po nacionalnosti? Dobra, ale, krkni mu pitanje da se obeznani. Koliko znam, ja sam Srbin i svi moji su srpskog porekla. Pa kako to Srbin, a Josip, to jest Josif, mislim što je isto, Josip Staljin i Josip Broz Tito, pa vaš kum izgleda više preferisao fotpa. Pa Josip je staro hebrejsko ime, rasprostranjeno je među svim hrišćanima, pa i među Srbima. Nalazi se i u literaturi. Nušić. Nušić. E, Nušić pominje Josifa iz Trbušnice koji dosađuje nekom tamo policijskom pisaru. A i zašto je to uopšte važno? Pa važno nam je, gospodine Josife, kako nam nije važno? Pa vreme je da Srbiju vode Srbi i Srbije. Pa kažite mi, da li ste negde pročitali, videli, čuli da je neki Šumadinac bio predsednik Srbije? Teško, boga mi, sve sam, došljak i dođeš. Evo, ja sam, recimo, rođeni Šumadinac i to niko ne može da mi porekne. Molim vas, sačuvajmo dostojanstvo, budimo principijelni. Dajte o programu, nemojte o imenima i nacionalnosti. Pa ni vaše ime ne zvuči šumadinski. Vior je ređe ime u Srba od Josifa. Nemojmo, gospodo kandidati, budimo na nivou TV Palanki. Nemojte vi, a mene pustite. Prvo ovde uvodite abecedu, a ni podaštavate našu nacionalnu azbuku. A osim toga, ako ćemo pravi TV duel, onda tu nema nikakvog pardona. A meni vaše ime i ne smeta, naprotiv. Mislim da je vrlo slikovito. Vior, Vihor. Ali bez Oluje, molim vas, pa budimo na nivou naše TV Palanke, molim vas. Kao što vetar lomi goru, tako će i Vior da lomi ovaj režim. A i vaše prezime mi je sumljivo. Papić, Papić, od koje reči dolazi? Od Svetog Oca Rimskog Pape? Pa onda ste vi katolik? Ja sam pravoslavni ateista, da budem iskren. Čekajte, ne razumem, kako neko može biti i pravoslavac i bez vere? Poštujem našu tradiciju, ali ne klečim pred ikonama i ne verujem da je Bog stvorio svet za 7 dana, a čoveka izvajao od blata. Pa narod kaže, ko sve ikone ljubi, brzo obaladi. Bezbožnik, da bome, i katolik i bezbožnik, a hoće da predstavlja Šumadince u Skupštini. E pa, pardon, gospodine Josife, pardon. Molim vas, gospodo kandidati, sačuvajmo dostojanstvo i budimo principijelni.
A evo i stižu prva pitanja naših gledalaca. Dušan M. iz Palanke pita gospodina Vijora, da li je istina da ste se obogatili u ilegalnoj trgovini cigaretom i naftom? Ma to je provokacija nekog vašeg pacijenta, jer samo lud čovjek može da postavi takvo pitanje. Pa zna se ko zgrće pare na švercu, to su oni na vlasti. A ja sam opozicija, gospodine Dušane, i kandidovao sam se da bih satro svaki kriminal, jer dok vlada kleptokratija, neće nas priznati ni Evropa, ni svet. Da. Evo iz režije mi javljaju da imamo i prvog gledaoca na telefonskoj liniji. Halo, dobro veče. Ja bih zamolio mladog i uspešnog privatnika koji se na pošten način ogazdio, a to je meni vrlo dobro poznato, da mi odgovori na pitanje. Postavite pitanje. Šta znači kleptokratija? Hvala, vidimo se na izborima. Bravo, mačeći, pa pravo pitanje. Postoje i kleptomani, to su oni koji kradu gde god stignu, jer su bolesni lopovi. Je li tako, doktore? Tačno je, tačno je. Kleptomanija je psihička bolest, manija, da. Kleptos na grčkom znači lopov, a kratija je vladavina. Dakle, kleptokratija je vladavina lopova. E, izvem ti demokratiju kad nam lopovi propovedaju poštenje. Kao poslovođa u trgovini, napravio manjak i odgovarao, robija u zatvorišu. Evo za vas pitanje, gospodine Papiću. Gledateljka iz Treskavice pita da li po vašem mišljenju ljubav bolest i ako nije, zašto svoje pacijente ubrajate i one koje su voljeni i koje iskreno vole? Ne lečim ja od ljubavi, taman posla, ali lečim komplekse i traume koje izaziva naš potisnuti libido, što je po Freudu osnova našeg seksualnog života, glavni pokretač čovekove volje i psihe. Kaži ti meni, Živkice, kako ti smeš da se javiš u televiziju Palanka? Pa ako je demokratija, onda je valjda demokratija za sve. Pa malo ti je što nas brukaš po selu, nego ćeš sad i po celu Srbiju, jel? Ovo je lokalna TV stanica, nemoj da se sekiraš, mamica. Pa jel ti hoćeš da ceo svet zna da si ti izgubila pamet zbog onog Marvenog lekara? Uopšte se ne radi o Marvenom lekaru, nije reč o veterinaru. Uopšte nemaš pojma i nisi u toku. I ako baš hoćeš da znaš, sviđa mi se ovaj Josif iz ove Ćaletove partije što je kandidat za narodnog poslanika. Je? Pa se on tebi sviđa politički ili onako? Pa, ako ga narod izabere, onda ću možda i ja da ga izaberem. Pitao je gledalac svoje iz Palanke, odakle vam tolike pare da pevačici Prilum Pereki u kafani date bakšiš od 2000 evra? Molim vas, poštedite me tih banalnih pitanja. Sve vreme zvocate kako mi treba da se ponašamo nivozno i dostojanstveno, a vamo pominjete kafanske lumperajke. Pa ako sam i dao svoje, sam dao. Dao pevačici 2000 evra. Elegantno turio pevačici u nedra. Vreme je da naš TV duel privedemo kraju. Da li imate nešto da kažete našim gledaocima što vas nisam pitala, gospodine Papiću? Kao lekar, borit ću se za zdravlje naroda, bez obzira da li ću biti izabran ili ne. Bravo, doktore, ala vera Josife. A i protiv svih drugih zavlja. Šta ti, Milutine? Pa on nema veze. Pa treba lečiti društvo, a ne pojedince. Borit ću se protiv siromaštva, jer iz njega proističu sve narodne nevolje. Nema teže bolesti od bede i gladi, a kod nas mnogi i beduju i gladuju. Ko da leči društvo? Takvi lopovi kao taj Vior. Vior je uspešan poslovni čovek, a nama su takvi ljudi potrebni, znaš? Pa to će narod da kaže kakvi su nama potrebni. Hvala vam, učešću u razgovoru. Hvala i vama. Hvala vama. Pa kaži mi, kako sam izgledao? Fantastično. Nego mnogo si se ti zagledala u tog Viora. Milutine, šta ti je? Pa ti znaš da sam ja u opoziciji i da moram da podržim našeg kandidata. E, pa dosta si ga podržavala. Ja to više neću da trpim. A šta bi ti? Da ja prestanem da se politički angažujem, jeli? Pa, to prevazilazi politiku. To bre, ide već u nešto drugo. Ma daj, Milutine, šta ti je u šta drugo ide, molim te. Ja ti zabranjujem da se petljaš sa tim Viorom. E, neće moći, znaš? Slušaj, ja podržavam moga oca, a ti ima da podržavaš mene. Tako neće biti. Ja imam svoje političko ubeđenja i ti ne možeš da me natjeraš da ih ja menjam, jel ti jasno? Pa šta sad, treba da pravimo tri partije u jednu kuću? A zašto da ne? Možemo da pripadamo različitim partijama i da se volimo. Eto, neće moći. E, neće moći nikad. Šta je, Milutine? Zar me ne voliš više? Pa, kad podržavaš tog Viora, ja stvarno ne znam kuda će to da nas odvede.
Živjeli. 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 Teo sam nešto da te zamolim. Da mi učiniš jednu veliku uslugu. Jo? Da budeš član izborne komisije. Šta da bude? Pa kume, da ne bude to malo nezgodno. Pa moj Vili, tako reći, juče je postao naš državljanin i građanin cela Treskavice, a sad odmah član izborne komisije. Da su ovi seljaci ne pobune, bre. Ma to je baš dobro. A što? Vole seljaci stranca još u izbornoj komisiji. A ono jesu, pravu si. Jo, bude, da? Bude ja, ali zašto ja bude član van komisije? Jesi ti predsjednik lovačke komisije? Jo? Pa što ne bi bio onda i član izborne komisije? Pa ne znam. Pogotovo što si ti Nemac. Nein, ne Nemac, ne Nemac. Osterajše, ja Austrijanac, to razlika, velika razlika. Vili. Nema mnogo da se hvališ, pa Hitler je bio Austrijanac. Pa Vili, pa ajde privati se kad te kum ovako lepo moli. Pa nema smisla da odbiješ. A znaš onu narodnu, najteže kumovska kletva, a? Dobro, bude jas. Ali samo zato što meni došla majne kum Džeremaja mene pita da bude član val komisija. Ja bude član komisija. Živeli onda. Živeli. Živeli da pobedi partija na majn kum Džeremija. Vili, jo. Sigurno je poštar, idi vidi. Aj moment, bitte. Vili! Ajde, kleine banditan kukuruzan laufen, bitte schön cigaretten, ja! Ni šest, ni pet centralni komitet. Dobro dan. Dobar dan. Mačak, ja tebe ništa ne razume. Ozbiljno? Nein, centralni komitet, niks komunisti, niks komunista. Nein, nein, komitet. Ne zna bre, Vili, zašto me napadnu ove strane reči i stalno mi ulaze u glavu. Weiss, Führer, što će reći, Führer zna šta treba činiti. Šest, ni pet centralni komitet. Ja ne zna. Ne. Ja ne Nemac, mačak. Ja Österajše. Austrijanac. Ja, Führer nichts gut. Hitler kaput. Kaput. On zločinac. On je slikovac. Slikovac, ja. Da, izvini, Vili, nisam ja te ovdje uvredim, ništa. E, pa kume, živeo ti meni. Živeli. Ja stalno pogledavam na kapiju. Da li ćeš da ne iđeš, ali ti ne nailaziš kod kume? Ma nema vremena, bre, izbori. Ne znam gdje mi je glava. Pa bome kume, pravo da ti kažem, ja ne znam gdje mi je glava, stalno mislim na tebe, bre, moj kume. Šta ti je, bre? Pa ne mogu, bre, kume, više da živim bez tebe. Eto, to mi je, bre, kume. Pa kako, bre, Vili, od izađe na oči, bre. Ma kakav, Vili, ću ga najurim odakle i došu, bre, moj kume, samo si mi ti nevažno. Gdje da ga najuriš, bre, nemoj sad u oči ovi izbore da praviš. Kume, ali ti mene ni malo ne voliš, bre, moj kume. Jel ni malo? Pa ja te više volim nego kad sam mlada bila, bre, moj kume. Čekaj, bre, nismo deca, bre, šta ti je? Pa ne mogu, bre, kume, više da živim bez tebe, bre, mogu. Vidi, bre. Evo, čitam nešto u današnje novine. Tamo u Nemačku neki, bre, slave rođendan od Hitlera. Izigravaju naciste, oblače se u SS. Pa to plesavo sve, mlato, luto. To uzmeš u ruke, safiješ preko koleno i udri. Po dupe, udri. Šta tupe? Udri po dupe. Ja. Tupe, po dupe. Tako je, Vili, molim se potpisati. Gde potpišu tu? Wilhelm Raider S.R. Odlično znaš latinicu. Auf Wiedersehen muss gegen Wilhelm. Do vićenja, mačak, Herr Postmeister. Postmeister, može tako. Živeli, Vili. Ajde, dobar lud. Bonjour, mademoiselle Sandra. Comment allez-vous? Comment ça va? Bonjour, monsieur Machak. Très bien. Très bien, très bien. Merci beaucoup. Oh, danas te vidim Francuz, pravi. Jeste, jeste. Čak ste malo nabacili ovog francuskog parfema. Evo, kilažu sam malo nabacili. Evo, birački spisak. Dobro. Sad građani mogu da provere da li su njine imena zavedena. E, baš dobro. Mačak je upravo došao da proveri svoje ime. Da. Evo tu i moja malenkost. Pera miši zvani Mačak, odlično. Evo mene tamo u tuđini, znaš, kad me napadnu tamne misli nostalgija, ja samo pomislim na rodnu mi Treskavicu. Za koga ćeš ti da glasaš ako nije tajna? Pa ja sam se već odlučio, gospodice Sandra, već znam za koga ću da glasaš. Pa boga mi, šuška se po selu da si ti mačak za opoziciju. Za opoziciju, ja? Pa ne, ja proveravam sve kandidate. Nijedan nije baš da nije bez mane, svi... Pa Nušić je još 500 godina napisao da ne može da uspe stranka koja ne napada vladu. Jes. I koja svoje protivnike naziva lopovima, kuljama i propalitetima. Pa Nušić kaže ovako.
dok ste vi bili na vlasti, upropastili ste ovu zemlju. Upropastili. A on kaže, čutite izdajnici. Vi ste izdajnici, ne mi. Kaže, tamo. Ko je izdajnik? Ko je izdajnik? Vi ste izdajnik, vi ste hulje. Vi ste ne, lopovi. Da, lopovi su. I onda tamo dođe ovako. Kao u skupštini, jesu. E, a vidite, i danas je isto. Isto. Samo malo drugčije. Malo. Mačak, ako ti budeš glasao za opoziciju, ja ću se ozbiljno naljutiti da znaš. Kako da ti kažem, Sandra, nekako mi je lakše kad napadamo ovu vlast. Nekako mi dođe od srca kad grdimo ovu vladu. Verovatno zbog toga i ovi lepo govore, ovi što napadaju vladu. Jeste, ali tebi mnogo bolje da pišeš ljubavnu poeziju nego da se bakćeš s politikom, no tako, Petko? Ta poezija toga ne olakšava, ovako se olakšava. Da, to baš čuči, ja, kako u politici može da se zaradi dobro, da. A po, ne, odreci ti mi nešto, mačak, ljubim te. Moje oči čuče na ormaru, to posmatram kako mleko kipi, a u bašti cvetaju bandere, ebem li ga zbog čega sam tužan. Eto, i zapušćam daru, jebe, zapušćam daru. To je harikiri poezija. Haiku, jesu. Glasajte ako ćete dete džabe, pečeno volsko meso na ražnju, ako ćete besplatni špriceri, besplatno pivo, besplatno vidite pa gde ga ima, glasajte za Miora Vjorovića. Jeli, Maček? Šta je? Jel može neka akrotacija, a? Dobro, ja te molim da se s ozbiljne stvari ne zeba. Pa ne zeba se, Maček, bre, mislim da iće, piće, mi će jemu i pijemo, a ovaj će ovdje lepi da plati. Ne može! Sorry. Ne može prvo da glasaš, pa posle džabe iće, piće. Dalo je! Otkad je sveskavica nastala, kad se pekovo na ražnju, glasajte za Miora Vjorovića! Stari! Stari, bre, dobro. Dobri, ja te molim, nemoj da kočiš demokratski slobodni izbor u Srbiju. Evo, glasajte za... Slušaj, bre, mače, Srbija, Srbija, šta je? Šta je, bre? Miliću ima da ti zovem i u bulvaru ću da te strpam. Dobri, jasan si mi. To je samo zato što ja agitujem za opoziciju. Nije zato, bre, mačak. 48 sati pred izbori. Nema agitacija, nema propaganda. Pa i daj to da lepo po vladu. Čujem, ljudi, bre. Šonce da mu jebem. Ne, daj, dobri. Stop. Ljudi, ne dajte. I cepiše mi Viora Vjorovića. Ljudi, dobri, da znaš za ovo. Za ovo ima da se čuje na daleko. Ima da javim na Ujedinjene nacije. Na noga kofi banana. Nemoj da mi prilaziš. Beži da te... Beži od mene. Narode, ja sam pocepan. Ako pobedi opozicija, onda su izbori regularni. Ako dobiju ovi što su već bili na vlasti, sigurno je neka nameštaljka. A meni ovaj Josip baš simpatičan. Taj Biljojt ti je simpatičan. Pa tako je nekako fin i tako je sav sladak, pa sav nežan, pa... A šta mi vredi kad on mene ni ne primećuje, on doktora, ja ovde šankerišem po ovoj zabiti. Ma ajde, molim te, ne jede meso, ne pije alkoholna pića, ne puši, čak ni kafu ne srkuće. Ja stvarno ne razumem, kako ti kao jedan ugostiteljski radnik možeš da navijaš za takvog čoveka? Ja to, šefe, onako više ženski posmatram. Josip. Pored njega i njemu sličnih mogli bi da zakatančimo Bečku šumu. Ni muziku ne voli. Kao narodnjaci su mu primitivni, zabavnjaci ga smaraju. Voli Mozarta. Pa što ne ide u Austriju, bre? A Strauss mu je kao sladunjav. Vidi, bre, pravi se važan. Ej, stvarno si me sad zaprepastila. Pa znam, šefe, ali ja to onako više, ne znam, tako kao frajer mi se više sviđa Josip. Josip. Nekako je sav tako sladak i nežan. Ja volim takve tipove. Ajde, molim te. Josip, kako je to ime? Vior ga je odmah provalio. Nije Srbin. Vior je u redu je Vior. Međutim, taj Vior ne sviđa mi se, brate mili, zato što... Ostavi ženu u kući, a dođe u kafanu sa švalerkom. Pa šta fali, ajde, molim te, ti razmišljaš ko neka baba iz 19. veka. Ide, re, pa je naš Hajduk Veljko imao čovjek tolke žene, pa bio najveći junak. Pa onda ovaj Kennedy, Bog da mu dušu prosti. Pa je Bill Clinton, opali čovjek sve što stigne. Ko se nije zagledao u tuđu suknju, taj se ne računa u ljude. Nego za koga će ti da glasaš? A? Ne znam, šefe, ja ću ipak da malo razmislim još. E, milici, imam problem. Stalno me zovu sutra da glasam. A ja sam ovo pre rata glasao za radikali, znaš. Ne znam da li sad ima radikali da se glasa za njih. Ima, deda, kako ne bi bilo, ima. Samo sam se ja razočarao one radikale. Dragiša Cvetković mnogo popušta Hrvatima, znaš. Pa to je ovo. A kaži, je li ima sad demokratija?
Ima, kako ne bi bilo. Ja, samo ovi demokrati nisu kao oni. Jel može sada da se glasa za kralja? Može, kako da ne. Ima jedna stranka na listi koja hoće da vrati kralja u Srbiju. Aha. Ono posle rata, znaš, odmah ko je teo da glasa za kralja, on je ubacio onu kuglicu u čoravu kutiju. A ona nije bila postavljena, nego zvekne. Pa odjekne sve do ozne, znaš. Da. Posle smo morali da glasamo za komunisti. Jel ima sad da se glasa za komunisti? Ima, to je levica, oni su crveni, ali nisu onako dibidus, malo su pitomi, mekši, znaš. Da, oni su uvek takvi u početku dok ne dođu na vlast, a posle beri kosu na šiljak. I evo, prosto ne znam za koga da glasam sad. E pa, deda, tu ja ne mogu da ti pomognem, to moraš sam da odlučiš, niko na tebe ne sme da utiče. Kako to? Pa lepo, uzmeš ličnu kartu, tvoj glasački listić i odeš i zaokružiš broj koji ti želiš. Otkud meni lična karta? Meni je ostala u gunj, pa mi miševi izeli gore. Ba, ne, ni u Sokobanju mi nije trebala lična karta. Mirče garantovao za mene tamo. Evo, ti možeš ovdje da garantuješ za mene, jel da? A ne mogu ja da garantujem za tebe. Ne, ne, to nije po zakonu. Ako nemaš ličnu kartu, ne možeš i da glasaš. Jel tako? Pa onda ispada da je za vreme komunisti bilo bolje. Glaso, ne glaso, znalo se ko će pobedi, a? Deda, šta pričaš to? Dobar dan, pismo za gospođicu sekretar. A, popravljaš se, popravljaš. Šta je ovo? Ček, ček, da vidimo. Vesele godine, srećni dani, ko prolećne vode prohujaše oni. Ovo. Da li stihovi ove stare romanse važe samo za stari svet koji svoju nemoć u odvratnost pretvara prema životu ili i za nas koji smo mladi, ja ne mogu više, vidi, a, vidi ovo do kraja šta. Kao, ne vidim. Koji smo mladi, a već umorni, neodlučni, dubok poklon i pozdrav od srca, glasat ću za naše, koje naše, ovdašnji nesvršeni dr. Ja. A fali ga neki stihovi. Čuvam ovce, baš me briga, dođi dragi, nema veze. A baš je lud. Ajde zdravlje. Ajde zdravlje. Ma kakvi izbori, uvek sve jedno te isto. Barem da imaš neke vajde od toga. E, moj Jeremija, drugi iskoriste vlast da se obogate, a ti si zbog vlasti prodao njivu. Sada su mnogi grđe prošli od mene. Neki su i glavu izgubili. Gledam bre po novinama i po televiziji, podigli kuće, pa auta, pa nema šta, nema otice mleko. A mi šta, i ono malo auto što imamo, eno ga pod košem, po njemu seru kokoške. Nemamo pare da ga popravimo. Pa nije da nemamo. Nema, šta će mi auto? Imam traktor. Pa ne možeš već da sa traktor ideš u Palanku? Što da ne može? Sedem u autobus, lepo, kupim kartu, sedem. Onaj drugi tamo vozi, vodi račun o tebi, sediš i uživaš. A kaži ti meni, kad ti misliš da se maneš tog predsjednikovanja? Razumijem, kao vlast je mnogo slatka stvar. Sjedam ja uviđu od kuće u kancelariju i na sokaku, kako ko ne iđe. Ovo predsjedniče, šta ima na ovo predsjedniče? Nema da neko prođe se na ja. Dođeš u kancelariju, tamo te čeka dobri koji ti podnosi izveštaj šta je sve bilo umeđu vremenu. Tu je Sandra koja prima poštu, kuva kafu. Kako ko naiđe opet, presniče ovo, presniče ono. Eto, to je to. I šta sad? Da sve to bacim radi jednog auta. Jeremija, ko će s tobom da izađe na kraj? Ti? Ovo ostavilo prasno. Dobar večer, Herr Kuhn Jeremiah, frau Razumenika. Ličan kart za Kuhn, lična karta za frau Razumenika. Proferila, prebijalište tres kafica, može potpiša ovde, Kuhn Jeremiah. Vidimo frau Razumenika, atresa stana, prebivalište, treska bica, potpiša ovde ispod kum Jeremaja. Tu usme listića, zaglasa i ide iza parafana. Pa si iza parafana, sve po zakon. Gospodine predsjedniče, za hroniku sela molim da date izjavu o glasanju. Pa neka birači izaberu najboljeg.
Tako ja mislim, a tako misli i birači, sigurno. I da mu bude obaveza da redovno dolazi u selo i da pita svoje birače imaju li problema. A problema imaju u gradu, imaju u selu. Hvala, gospodine predsjedniče. Šta ima? Odziv nije baš najbolji. Ima neki stari bolesni. Oni bi glasali, ali su se zapustili u noge. Slušaj, idi kod Paunke. Dobro. Kaži, poslao me kum Jeremija. Neka upali auto i neka pokupi sve te koji ne mogu da dođu. Dobro. A šta ako mi njih prevezemo, a oni glasaju za opoziciju? Bre, dragi, ti znaš kako ko diše. Pa upravljaj se prema tome. A ko će da glasaju za opoziciju, nek sede kod kuće, šta ima da dolaze. I znaš šta, ajde sad na posao, ako izađe manje od 50%, nadrljali smo, ajde. Ženo, da mi vraćaš za Viora. Kako hoćeš da ga vraćam? Hoćeš da polomi ruku ili da se izgubi na putu? Ma zašto mora da polomi ruku? Da pobedi novi izbori za narodnog poslanika, razumeš? A to znači... Ti hoćeš da on pobedi na ovoga Sanji? To, vračaro, on da pobedi, a ovaj Josip da izgubi. To da me izvraćaš ako maš. A kad su ti izbori? Bože, ženo, si ti neinformisana. Pa da nas su izbori. Da nas, a meni niko ništa ne javlja. Pa moram, bre, čoveče, da idem da glasam, inače će da mi zabrani da gatam i da vraćam. Odo ja na glasanje, a ček samo, a gde su ti, gde je to glasanje? Glasa se u školu, ali poslije ćeš da glasaš, daj molim te, izvraćaj mi ovo za Viora da pobedi, a ovaj Josip da izgubi, pa će ti plati bre, nemoj se kiraš. Čekaj da se pripremim, znači čekaj, moram da se čekam, pripremim, znači šta kažeš da, da glasam za koga da vraćam. Za Viora da pobedi, a ovaj da izgubi, slomi noge, mnogo me briga, onaj kad slomi noge. Čekaj da zapamtim, znači Viora da pobedi, a Josip da se zavredi. Kam u vodu, zver u vodu. Zver u vodu. Kako se kamen vrne, vrne, tako neka se i obrne, obrne, Vior da pobedi, a Josip da se zaledi. Tu, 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 utaman, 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 Vior da pobedi, a Josip da se zaledi. Tu, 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 da pobedi. Tu, tu, utaman, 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 super, odlično, ženo. Tu, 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 tu. To si mnogo lepo smislila. Sve si, super si ga smislila. Vior da pobedi, a ovaj Josip da se zaledi. No da se zamrzne, da ga stavimo u zamrzivač, da ga ne vadimo do sledeće izbori. Od ove basme ima da mu se zaledi krv. E, mačak, nemoj se pravi sud. Daj neku paru za uvračku. Ajde, bešero, molim te. Pa ti li od mene će da nam platiš? Pa nisi me da ti uz mene iz opoziciju, jel? Ja jesam uz vas, a mora bata da se plati. Inače, vračka neće da testuje. Ostaje mrtva. Ne lepi se bez pare. Obećao Vior, ako pobedi da ćemo da pečemo vola na ražnju na sred sela. Tu će da bude pečeno meso. Gde je meso? Tu je pivo, vino, rakija, špriceri. Ima da ti osečem kilo bubrežnjaka, a pit će po tvojoj volji koliko voliš. Ako ne daš ništa, džabe posao. Niće Vior da ti pobedi, niće Josip da se zavedi. Ne prima se basma bez pare. Na, dosta ti. Još? Jas. Daj marčak. Drži. Aha. Baksu. Opa! Kiša rominja, deda babu kominja, ide mačak na glasanje, da promeni stanje. Jo! Na kiša rominja, deda babu kominja, ide mačak na glasanje, da promeni stanje. Mačak,
Ovo je glasačko mesto, a najme Ana. Kako bre ulaziš ovo? Ima da te da jurim 50 metra dalje odavde. Niže, molim te. Pa ti znaš da se kod nas Srbi na glasanje uvek išlo s muziku, s pesmu, a kad se pobedi, ražanje. Čekaj, Mašek, zašto nosi ta motka? Hoće nekog da ubuši? Najmili ubuši. This is ražanj. Ja pečem vol na ražanj kad pobedi moj kandidat. Ti vol? Ja vol pečem perštenzi na ražanj kad pobedi moj kandidat Vior Viorović. Okay, ne može priča, ne može tajno glasanje po zakon. Vili, nemoj da brineš. Daj mi listić da mu zaokružim imence. Ličnu kartu moram. Odloči, dece. Prekledamo lična karta. Prekledate lična karta. Ispravno lična karta. Ispravno. Ovde potpiša. Daj da potpiša. Pera Mišić, zvani Mačak. Uzme listica. Uzme listica, daj ga. Ide damo tajno glasa i sa parafana. Vili, nema tajno, javno, zašto da se krijemo? Pa nije po sakon. Ma može po sakon, evo, Vior Viorović. Mačak, molim te, lepo se ponašaj. Pa stvarno, izbori su ozbiljna stvar, a ti... Jeste, učiteljice, upravo ste. Izbori su ozbiljna stvar i ja ću sada se ponašam. Evo ovako. Da se čovek prekrsti sa lefa i desna ruka. Da se prekrsti uz Božju pomoć da pobedi moj kandidat. I zato u to ime kličem živo Vior Viorović. Idemo. Ne mogu da feruje. Idemo, majstre, opa! Živo Vior Viorović! Idemo! A uha se umorila. Koliko sat? 5-8. 5-8. Sada samo još fali mi glasati. Ja tako prva neka bude dama ti Milica. Hvala. A ne može. Ne može glasa prva lična karta. Kume, Vili, poznaješ me, šta sad? Ja tebe poznaje, Zergut, ja tebe puno voli, ali propis, propis, zakon, zakon. Pogledamo, Milica Prokik, Tresa Stana, prebijalište, Treska Fica, dobro, potpišao tu. Usme glasačka listica, usme svoja lična karta, ide glasa i sa parafana, samo po propis. Evo, Nikola pogleda moja lična karta. Wilhelm Reiner. Jeste? Beč, Austrija. Austrija. Mesto prebivališta. Treska Fica. Da, ide ja, a prvo mora ga potpiša. Potpiša. Wilhelm Reiner, ide ja. Čeli će da glasam i ja. Mogao bih, Ličo, daj ličnu kartu, da bude po propisu, kako Vili kaže. Gde sam? Ti si, evo tu. A, dobro. Ide Isa parafana, klasa, tako. Sada, Milice, koliko sat? Glasa? Koliko? Osam. Osam sat, gotovo. Biralište zatvoreno. Sada pripravimo glasove. Idemo. Dobar dan, Snajo. Dobar dan, dobar dan. Kako su prošli izbori? Pa mirno. Mačak je došao sa muzikom, ali nije pravio neku gužvu, tako sve je prošlo mirno. Ne, baš dobro. Da. I? Kako stoji stvar? Ne razumem. Pa mislim, kako sad to sve izgleda? Smo mi ili opozicija? Pa sutra u 12 će biti to zvanično saopštenje. A jel? Da. Aha. Jel bi mogla ti meni na uvo, kao Snajka? Žao mi je, svekre, ali ne smijem da kršim zakon izborni. Ne. Pa dobro, a kakva je bar izlaznost? Pa i to će sutra biti u tom saopštenju. Preko 50% ili preko... Saznaćete sutra u podne. Jel? Mhm. E, baš ti hvala. Molim, i drugi put. Aj, doviđenja. Doviđenja. Daj mi čašu.
Izgubio si. Izgubio se. I to od koga? Od onog Travojeda. Od onog Šmokljana. Hoće čovjek da leči narod. Od boleština, od alkohola, od ludila. Hoće da zabrani cigarete. Ajde ti, Brajko, leči narod od oskudice, od gladi, od nemaštine. Obećao sam sve, a on ništa. Pa je ovaj narod normalan. Hoćeš ti viski? Ne, hvala. Pa i ti si na njegovoj strani. I ti si glasala za njega. Čemu to zaključuješ? Pa nećeš sa mnom piće da popiješ, nećeš sa mnom tugu da podeliš. Vidim ti u očima radost što je onaj Josip Katolik, verovatno Hrvat, pobedio. A Srbi su uvek više molili tuđina nego svoga. Viore, narod želi promene, ali ne od takvi kao što si ti. E bem ti narod koji se odriče od pečenoga vola, od besplatnog pića, od džabe do van. Pa gde bre to ima? To sam ima ovde kod nas u usranu treskavicu. Vini nerve, mačkiću. Ovaj narod se ne prodaje za pečenog vola. Jeste, da. Znam ja ovaj narod kad se prodavao za pečenu kukošku. O, ta vremena su prošla. E, znaš šta, ispao si budala. Moj mačkiću. E, glupirao si se s onom slikom od tvojeg kandidata, a zašto? Za neku siću. Ja budam. Ja sam ispao budal. Ja budal. Ne, ne, kažem ja, ne, kažem ja si ispao, ne. Ispao si budal. Ispao si budal. Nisi budal, ali si ispao budal. Jer pazi, od kad je neko ikad na izborima, bre, nosio svog kandidata na grudima i na leđima? Ja ti jesi. Pa celo selo se smelo. Pa dobro, jeste čuli ljudi, jesi čuo šta kaže Petko sam ja? Čuješ i noćar? Čuli smo, kako da nismo čuli. Šta si ti čula, sunce ti ne jebem? Pa, čuli smo to kako je mačak rekao da je treskavica posrana. E, to jesmo. E, zato ima da ga tuži celo selo. A boga mi i oni koji se nisu navukli na pečenog vola. Jeli ljudi, kako je ovo galama, a? Jeli mačak, je ti to proslavljaš pobedu tvojeg kandidata? Ja, ne, nego proslavljate vi, što znate da kradete na izborima. Što kad vam fale glasovi, vi listići do glavite u kutiju koliko vam fali. Čekaj bre, mačeći bre, za to možda odgovaraš pa šta pričaš bre. Da su u izbornu komisiju bili Viorovi ljudi? Jesu. Je zajedničko bilo brojanje glasova? Jeste. Dakle, pazi šta pričaš. Da priča kako je treskavica posrana zato što je glasalo selo kako je glasalo. Ja, hoće sad treskavica mene da tuži za može biti uvredu časti, jeli? A to što je Petko mene nazvao da sam budala, to nikome ništa. Čekaj bre, mačeći polako, ne znam ja da si ti budala ili nisi bre, ali da si bio smešan za onu tvoju agitaciju, znaš ono, Fiora, što ti malo dete ti kaže. Ljudi, ja ve molim da ako ćete da političite, napustite ovaj objekat. Pa ovde se bre veseli, a ne sprovodi politika. Čekaj bre, noćajac bre, pa mačak se razvikuje, smo mi glasali za Josipa, ne za onog njegovog švercera bre, Fiora. Pa dobro, ko gubi ima pravo i da se ljuti. Pa ima. Daj ovde još jednu turu, evo, ja častim. Vikni za meni jednu. Ti si već upala u turu. Dobro.